Proces finansijske konsolidacije javno-komunalnih preduzeća u Kragujevcu započet pre dve godine uspešno je završen, tvrde nadležni. Prema rečima Vladimira Maksimovića, člana Gradskog veća za komunalne delatnosti, ravnomerni i održivi razvoj, u narednoj godini bi trebalo da bude okončana i organizaciona konsolidacija javno-komunalnih preduzeća, kako bi efikasnije obavljala svoju osnovnu delatnost i razvijala se. Preduzeća su u ovom trenutku potpuno likvidna. Sva javno-komunalna preduzeća imaju potpuno stabilnu likvidnost. Racionalizacija je u najvećoj meri završena, bit će je u nekom malom obimu u narednoj godini i smatramo da ćemo vrlo brzo završiti potpuno proces racionalizacije u javno-komunalnim preduzećima. S obzirom na stabilnu finansijsku situaciju, subvencije za javno-komunalna preduzeća predviđena budžetom biće uložena u njihov dalji razvoj, a namera lokalne samouprave je da u tom smislu podstakne preduzeća da sama investiraju. Govoreći o cenama komunalnih usluga, resorni član Gradskog veća je naglasio da se one ne smeju shvatati olako. Ja ću insistirati da se formira savet za cene, gde ćemo mi transparentno prikazati šta je to što ulazi u strukturu svake cene komunalne usluge. Da građanima bude jednostavno jasno. Zašto plaćamo 200 dinara? Šta je kubik vode, na primjer? Nije toliko. 4-5 puta je, 5-6 puta je niži. Ali, na primjer, hipotetički pričamo, zašto, šta je to u tih 36 dinara? Da li ja to plaćam kanalizaciju, da li ja to plaćam i izgradnju fekalne, izgradnju kišne kanalizacije, prečišćavanje, ili ja u tih 36 dinara moram da platim prekovremene radnike? Funkcionisanje komunalnog sektora tokom 2017. godine, imajući u vidu brojne probleme, resorni član Gradskog veća ocenjuje pozitivno. Takođe smatra da će rezultati rada javno-komunalnih preduzeća u narednoj godini biti još bolji.